već 12 sati i 23 minuta književno deluje na svest vlastodržaca, otimača, pljačkaša i ostalih uzurpatora. To će trajati 48 sati, jer toliko je potrebno da se i jabuka okane. Danas je kod nas vidimo svetlo, u Americi naravno mračno, kako li je tek u Mongoliji i u ostalom delu sveta. To ćemo čuti iz vaših pesama i vaših umetničkih i ljudskih priloga. Pozivam Dušku Vrhovac da nam pročita neku vrstu proglasa za ovu našu, rekao bih, združenu akciju sa sestrama i braćom pesnicima širom sveta. Ova jabuka, to je danas znak zdravlja, telesnog, duhovnog, mentalnog i svakog drugog. Zato je umesto cvijeća na našem stolu pregršt jabuka. Na kraju svako kome treba može da uzme po jednu. Ne, ne, kad pročita i uradi svoju stvar. Na kraju sam rekao. Dobit će jabuka. Na kraju sam rekao. Dragi prijatelji, nije nas mnogo, nisam nas mnogo ni očekivala, ali smo odabrani, to sam očekivala. Znači, došli su oni koji su se i sami probudili, koje ne mora neko drugo tuđe zvono da budi. Da se podsjetimo kako je počelo. Akcija se zove 100.000 pesnika za promene. To je bio prvi naziv. Sada više to nije 100.000 pesnika, iako i dalje figurira taj oficijalni naziv. Sada su to umetnici svih vrsta. Danas s nama su muzičari, glumci, performeri, slikari i svi ostali koji misle da se bez umetnosti, bez obrazovanja i bez kulture ne može ići napred ni u sopstvenoj Avliji, a kamoli u svetu, bez obzira kakvo nam je ekonomsko stanje, koje naravno nije, nije manje važno, ali nije dovoljno. Idejni tvorac i osnivač pokreta 100.000 pesnika za promene jeste pesnik Michael Rotenberg. On je urednik i izdavač u kući Big Bridge, Veliki most, simbolično. A njegov koosnivač je pesnikinja Terry Carrion. Jednog dana, videći da stvari u svetu idu neprestano i svuda na gore, Rotenberg se zapitao da li u svetu ima u stvari 100.000 ljudi. On je procenio, ako su to ljudi od duha, da je to neka snaga koja je dovoljna da taj svet ipak pokrene. I prijatelj sa kojim je o tome tada razgovarao je kazao, pa hajde da proverimo. I tako je prvi put 2011. počela ova akcija. Prvo preko interneta, pa preko društvenih mreža, pa preko ličnih kontakata, da bi danas u svetu, kao što mi Miljurko precizno reče, nemojme da izgovorim broj, povezivala preko 150 zemalja, preko 800 gradova. 100.000 pesnika za promene, dakle, jeste usmeren na umetnosti, posebno na poeziju. Rekli smo kako je utemeljen, a danas se ova manifestacija, zato možemo reći, samoosvešćivanja i pokušaja buđenja drugih, održava, dakle, u preko 100 zemalja. Koncept promena u ime 100.000 pesnika i umetnika koji su za promene odnosi se na razne promene u društvu, ali takođe može imati i drugačije značenje i odgovarajuću drugačiju definiciju koju mu daju organizatori ili pesnik, inicijator na lokalnom nivou. 100.000 pesnika za promene ne mora nužno imati politički ili filozofski smer. Naprotiv, promene mogu biti i samo imati samo jednu svrhu, da pozivaju na očuvanje mira
i na održivi saživot ili borbu za veći uticaj umetnika i umetnosti u društvu čija je duhovnost i humanost ugrožena pa skoro u celom svetu. Jedan primer, danas na primjeru Katanije u saradnji sa Rimom i Milanom, događaj će biti podeljen u dva dela, na uličnu paradu pesnika i umetničko-dramski program u pozorištu Kopala. Na kraju učesnici poetske parade će se pridružiti pozorišnim umetnicima i svoj događaj završiti zajedno. Mi smo se u ime svega toga zajedno, u manjem broju i manjem prostoru, svi zajedno ovde i okupili. Danas u Beogradu održava se još nekoliko sličnih skupova. Jedan je u Božidarcu, to znam, drugi su na drugim mestima, ali i u Kikindi, u Novom Sadu, u Nišu, u Pirotu, Staroj Pazovi. Ono što je bitno jeste da svi znate da nije potrebno da čekate da neko drugi organizuje događaj, pa da mu se samo priključite kao učesnik. Preduzmite ličnu inicijativu, osmislite svoj način delovanja i pozovite druge da vam se u nameri i ciljevima pridruže. Samo tako izaći ćemo iz sala i ući u život društva i događaje u njemu i moći uticati na njih. Pesnici i umetnici Srbije od početka su uključeni, jer se svi pomenuti problemi životno tiču nas na lokalnom i globalnom nivou. Želim da podsjetim da smo upravo ovde u Udruženju književnika Srbije, a na inicijativu ambasadora pesnika sveta u Srbiji i samog udruženja, pre dve godine prvi put se oglasili i opredelili se za izlazak iz učmalosti i apatije koja nas je kao društvo dovela na nedostojan nivo društvenog, kulturnog i materijalnog života. Ja mislim da je ovo za nekakav uvid gde smo i šta radimo dovoljno. Moja želja je da sledeće godine ovde u ovu kuću ili nama pojedinačno stigne mnogo poziva gde ćemo mi koji smo današnji događaj organizovali biti pozvani da se priključimo kao saučesnici i podrška. Hvala vam. Pesma. Jugova. U mome vinogradu grozdovi jeseni. Ponijelo sa neba dozreli u sećanju. O nedoslednost reke ogleda se ozbiljnost vida. Ka zapadu jutra puzi ispod večeri. U mome vinogradu majka premerava staze, a otac uživa na zlati šećer nade. Vetar iščitava slučajne listove knjige. Viseći most od slova osvanja se od njihove glave. Pijanca rađanja veruje u korake, himna grozdovima uvjere u vene pevača. Visokim svodom izdiše pesak pore vremena, dodirbije obrazom jeseni moje rame, mač oblaka i sukan na prijateljstvo munje. Po nagovoru dana spušta se večer. Između krošnje, drveća i dima makovine, čutanje sve je što kaže tišina. Kada veselja nema, uzalud je pesma. Hvala. Rekli smo da smo danas jedan svet. Čitam pesmu Opsadno stanje Mahmuda Derviša. Ovde nikog baš čekali nismo posle pesama i ovih. Ovde ne postoji ja. Ovde se Adam seća svoje gline. Život. Život sav.
život takav, takav kakav gosti zvezde, susetkinje, bezvremene i oblake, emigrante, beskućnike. Ovde život se pita, kako da im vratimo život? Svaka smrt, i kad je očekivana, prva je, pa kako da primetim mesec kad spava ispod svakog kamena? U onom što je ostalo od zore hodam van sebe, a u onom što je ostalo od noći slušam korake unutar sebe. Prepevao sarajevskog Zaki Šaltar. Šta može pesnik danas i ovde? Spavati ili sanjati i prizivati? Spavati ili pamtiti i govoriti? Spavati, spavati, jer ceo svet spava, jer beše poslednja pesnikova žudnja. Ali nije o tome reč, samo ponavljam pesnika vatre. O ljubavi koja zemlju na štakama hoda, i šta može pesnik danas i ovde, o tome je reč sada. Jer noć je u ime dovoljno tupavog razloga za smrt učinila svoje. I onda šta može pesnik više kad istorija nove herostrate piše, nove rušitelje koji bi da ludilu prošile sreću, od kojih zavisi da li će se rat izbeći. A da li zavisi nešto od onoga što će pesnik reći? Jer Herostrat 356. godine pre naše ere hram boginje Artemide u Efesu je spalio samo da bi se proslavio. Ali za sva vremena veći je umetnik od onog bezimenog Neymara koji ga je zagradio. I koju optužbu sada, koju nadu pesnici ovde da išu, kada, osvrnite se prijatelji dragi, i pod našim pepelom jednom će skrnavljenje da svedoči o svetilištu. I onda spavati ili sanjati i govoriti. Spavati ili pamtiti i govoriti. Ili laku noć spavači reći treba i krenuti put neba, tamo gde beše prvo reč, gde pesma nije nešto sasvim beznačajno, gde je tamošan kao glas, prostran kao zora, nije samo ponižena i prezrena metafora čoveka koji luta van vremena i prostora, bacajući u nepomičnost nova sunca što sa istinom imaju dvojničku sličnost. Hvala, Zaštrajko. U ovom oskudnom vremenu svedok sam i štrajkač gladi. Bolje bi bilo da sam gul. Gladan bi zavijao, ostavio krv i hranjiv drag na asfalt. Gledalo bi me koliko mučih, toliko i ljudskih očiju. Otkuda toliko hajki? Hoće da me vrate u kućnu jazbinu. Hoće da mi zapuše usta, tragove da poliže. Da tražim dopuštenje da zaklizem zalogaj. Bolje da sam u vučijem čoporu nego u koloni punoj besa. Svedok sam s ovih visina, svo vreme režim da im savest probudim dok iz podruma iskaču pacovi da zborne i glad pojem. Da se sa osmehom sabrasti susrećneš u prenaseljenom selu nije retkost. Tolika se tu stoka sakupila i ona se na tim smijeva. Thank you.
Njegova pesma se zove Kad sam se u beloj sobi. Kad sam se u beloj sobi u bolnici Šarite pred jutro probudio i čuo kosa, shvatio sam to bolje. Već podavno nisam se više plašio smrti, jer ništa mi ne može nedostajati pod pretpostavkom da sam nedostajem. Pa moguh da se poradujem i svoj pesmi Kosova posle mene. Dan. Slušam vesti, prvi, drugi dnevnik, pa onda ustanem, odem u kuhinju, prelistam neki novi časopis, Ahmatova, Cvetajeva, Grodski. Otmice, taoci, dovikuje mi majka iz sobe. Pomislih, dan je već prošao, nisam se umorila, čak sam i kišu prizivala. Noć miriše na proleći, dobila sam od pesnika, ljubičici. Žalosna Srbija, u novim štrajkovima i nestašicama, sudijama i osuđenicima. Meni treba isti ovaj dan, ali sa malo osmeha, sa ukusom meda, samo malo lepši, od buđenja do svitanja, trenutak, poljubac jedan, kao da mi šapuće svitac ili sam svetac. Ugoj, svi na izbore more. Kao što znaš, slede nam prevremeni i svevremeni izbori. Izbori se da budeš svoj kandidat, raspoložen za ćutanje i keks. Keks, ćutanje je osetljiva substanca. Substitucija koja se topi, u ustima se topi. Izlazi radnim danom i na krmeljive oči, i na sive uši, i na namćor nos, na naročito na crveno točan nos, i na ulice neobrisane, gde dosta toga vrše mlaki civili. Ćutanje. Virus je nećutanje. Kriomice dospeva u vreme razvijene kanalizacije i zamućenih izvora. Nećutanje ne oblažava glad za pticama u ustima, pticama u duši, u rupiranom, očerupanom džepu. Keks ćutanje. Dobri su izbori kao mrtvići. Majka, otac i zadruga, a ima partija koje skupo tvrde, glasovi putuju od kutije do kujne, pa do kutije, kad kutije se ugoje, to je. Mudrac razmišlja posle rođenja. Pitam se, kako dobiti svoj život u svoje ruke posle uspešnog rođenja? I pitam se, kako živeti svoj život i vladati svojim životom posle uspešnog rođenja? I pitam se, zar moram svoj život celog života osvajati i posle uspešnog rođenja? I pitam se, jer tako mi izgleda, da li je uspešno rođenje samo pretpostavka mog budućeg života? I pitam se, ako jeste samo pretpostavka budućeg mog života, od koga to zavisi? Da li samo od mene? Ili možda najmanje od mene? Ili od mnogih drugih? I pitam se, ako je zaista tako, od kojih to drugih i od kojih su oni sveta? Pesma se zove Bez neba. U armiranom betonu, konzervama, veštačkom cveću i svemu onom što nije palo sa neba, sreću se visosti, lordovi, gospoda i oni što su na ti. Pričaju o izborima, strankama, samoupravljanju, da bi u slobodnom vremenu posjećivali predavanja, seminare, simpozijume i u pauzama ocenjivali kvalitet veštačkih zuba, bubrega, jetre, dok noću u svetlu neona s konzervama u želucu i veštačkom plimom kraj vertikalnih kreveta presađena srca sanjaju vertikalne snove. Pre i posle zemlja.
ona koju nemilosrdno gaziš, ona koju uporno dozivaš tuje, koju nosiš u svojoj utrobi, koja čuje tvoj doziv mladi da si, koja je tvoja pozna veziga, postelja za tvoje kosti, jer je pre i posle zemlja. Pre i posle toplina, ona kojoj se na vernost zaklinješ, ona kojoj po licu zapisuješ nepogode, dane i noći redom, kojoj ne možeš reći nisi rodilja, nisi moje ime, ali jesi sve prisutna, pre i posle zemlja. Pre i posle ranjiva, ona koja jeste grehovna, ona koja je neprebolna, kao duboki zjav iz koga veje tmina, dok opisuje krug samo na izgled uzaludno, jer sva je u poretku od koje ponegad zadrhti, jer je pre i posle zemlja. Pre i posle u oku onih kojima uzima koliko i daje, onima kojima je najdragocenija kao vazduh i sveta voda, koliko i večni plamen ili cvet bosioka koji je iz grudi ničelje je pre i posle zemlja. Nikada nismo hteli. Nikada nismo hteli da priznamo zašto smo ovde. I nikada nismo hteli da kažemo da ne znamo izlaz. Samo ponekad nam se učini da čujemo ptice iznad svoda i samo ponekad da vidimo kako je padina iza zida zelena. Šajka. Od zore ja i šajka razigrana stabla rakijom pojimo. Između sveta i duha studena pustinja. Udarili smo kopitom o kamen. Nema više stare Srbije. Šumadio, gospođo, s ponosom u glasu. Ja sam poslednji čovek junačkog doba. Reč ljubav suviše je slaba za veliku nesreću koja stiže. Hvala. Ja neću više da govorim, govori takva pesnikinja Duška Vrhovac. Posle velikih pesnika je uvek teško. Pesma iz dva dela, možda mi je šlagvor dao Vidak Masovarić. Prvi deo, nova lica. Jedni se sabiraju, drugi oduzimaju. Sve je usitnjeno i jeftino rasprodato. U crkvama bezbožnici, po kućama usamljenici, u porodilištima muk. Na važnim mestima nevažni ljudi. Na čelu nečitki znaci, među prijateljima neznanci. Sve se raspalo, popucale spone, slutnje se obistinile grozno, zablude rasvetlile naglo. Nesporazuma nema. Izdiše bolesno telo, metastazira nebeski rak. Na kraju će se i u ovoj igri videti lica. Drugi deo, žanri, kod nas čini mi se u izumiranju, pa sam po tom žanru nazvao pesmu, Rodoljubiva. Naučili su te da zastava je znak i sudbina, juče, danas i sutra tvoje priče. Platno na koje
kojem se moraš zakleti i neprimetno ući u istoriju. Ona te spaja sa tvojim jatom, razbuktava snagu i pali krv, zato je u srcu nosiš i tetoviraš na grudima, ali u tu svilenu krpu zaklinju se i heroji i banditi, ubice i žrtve, tim komadom svile pokrivaju se životopisi i kovčezi svake vrste. Misliš da si građanin sveta, želiš da menjaš planetu, veruješ da imaš hrabrost i znanja, da je to tvoja misija, smisao i put. Tako uobičajeno teče prvi deo priče. U drugom ideš trbuhom za kruhom, bežiš od politike i odlaziš u tuđu zemlju da tamo pališ zastavu, najčešće tuđu, da tamo digneš svoj glas, da tamo kažeš dostojnu reč. Na pragu svog doma i svoje skupštine zapali ili poljubi svoju zastavu, jer sve počinje tu, a tu se i završava. Kuda god odeš, želit ćeš da se vratiš, jer kolevka i krst od istog su drveta, pelene i pokrov od istog su platna. Samo nebo beskrajno svuda je isto, iako to još niko nije uverljivo dokazao. Sudiš, niži, viši i visoki mudio.
Mudiš, malo, mnogo mutiš. Treba li još da ti se divimo? Ili ničice? Ili da cvilimo? Mudio, ti zapečati svoje čelo pred Bogom. Pop, raspop, sud u rasud. Jazivac pred sudom i sad, pred istim državnim udom. Ko deset s lukom, sve isto počeo. Ljudska nam prava daleko u Strasburu, moju burazeru. Ja ću vam kazivati pesmu koju sam posvetila rumunskoj pesnikini Ani Blandijani. Tiha pobuna drveća. Ti pitaš, ko je video drvo koje se buni? Onaj ko je razumeo tihu pobunu drveća sa licem u šakama rida nad ovim svetom. Drveće se zaista ne kreće. Nema mačeve, nema topove. Ne obećava pravedan svet. Odlazi tiho. Tada nestaje hlad u vrelini leta i nema jabuke koju bi da ubereš. Tlo pod nogama klizi. Zna li drvoseča da neće biti puta kojim će moći da se vrati? Hvala. S velikom pažnjom posmatram kako se instinkt života bori s genijem smrti. Život stiže sa hiljadama varki, a smrt ima hiljadu jedno lukavstvo. Kao dva gladijatora, jedan sa trozupcem i s mrežom, drugi sa kratkim mačem, smrvljen između logike tajanstva života i blistave logistike smrti. Ja sam bojno polje, od mene su sada ostale jedine oči da vide i da se užasne. Dijalog. Od svih ratova koji se danas vode, najviše me brine rat reči, rat mara. Ajde još jednu, pregrešite. Možda mrav tako sviđu šan, očekivali ste dalje. Hoćemo još. Mlečni put, kud će me odvesti? Na nebo u zlatni hran izgovara slepi pesnik koji u ruci drži sveto pismo. U pakao smrt ćete u pepeo pretvoriti, to šaptala crna udovica. U dom pun dece, kaže Bog, i pruža mi besedu ispisanu na pergamentu. Ljudima, došlim i otkuda, čitam amandmane na 10 Božji zapovesti. Mlečni put, kudli će me odvesti. Pjer Paolo Pazolini. Očenička vitalnost. Klauzula 11. Bože moj, pa šta onda imate vi u aktivi? Ja? Neko mucanje, gadnu nisam uzo optalidon, drhti mi glas kao u bolesnom dječaku. Ja, očevičku vitalnost. I malo pre pomenuh večnost, ovaj deo se upravo tako i zove. Autor je neko koji je možda u srpskoj književnosti najveći optimista, a on se zove Jovan Jovanović Zmaj. Dugo i dugo su anđeli na nebu živovali, ali su samo po reči znali da ima nešto što se zove večnost. Prohtelo se anđelima da to vide, shvate, razumeju. Zamoliše Gospoda da im to pokaže. Bog je ćutao 1000 godina, kad ga anđeli opet zamoliše da im pokaže večnost. Bog je ćutao 2000 godina, kad ga anđeli opet zamoliše da im pokaže večnost. Bog je ćutao 3000 godina, kad svi anđeli paduše na kolena moleći ga, pokaži nam večnost. Bog mahnuo desnom i levom rukom i razgrnuše se dve goleme maglovite zarese
jedna sa desne, druga sa leve strane. Na jednoj je pisalo budućnost, na drugoj prošlost. Anđeli pogledaše i na jednu i na drugu stranu. Oči im se ukočiše, lice preglede, mozak im se zavrti i oni svi popadaše sa najviše visine u najdublje dubine. Stubokom propadaše, Bog ostade sam na nebu. Kamu suza iz Božje oka, a iz te suze stvoriše se horovi novih anđela. Na nebu prolaze vekovi brže nego na zemlji trenuci. I ti se vekovi ne broje, ko bi ih sve prebrojio. Novi anđeli koji su ponikli suze Božje, ne smeju ni da se približe onim dvema maglovitim zavesama. Samo pogde koji čovek na zemlji drzne se pa se namoči kad što da prozre tajnu večnosti. No odmah mu mozak stane i on se surva u najdublju dubinu ludila. Jedan takav nesrećnik u ludnici dokazivao je da je večnost masna reka u kojoj je bila samo jedna plavetna jegulja koja je znala da ta reka izvire i ponire, ali je tu riba, sveti Petar dok je još bio ribar na zemlji, upecao i pojao. Dobro je čuti i to mišljenje od večnosti kad ništa drugo o njoj ne znamo, ali nešto znamo, to je moj dodatak, da ako išta na svetu, na ovom svetu i u ovoj našoj trenutici, da ne kažem svakodnevici, radi za večnost i ako ta večnost postoji, to je umetnost i poezija kao kraljica svih umetnosti. Zbog toga smo danas bili ovde, hvala vam svima, zovite i vi nas. Ja bih to vam zavio. Zodite mi, molim vas. Miljurko, ja bih vola vi da mi date ja. E, hvala. Dođe. I ovo dušo, pozdravljamo sve koji veruju u bolje sutra, pravo bolje sutra, ne ono što nam političari obećavaju, koji veruju u lepotu, u dobrotu, u umetnost, u jabuku, sreće, u zdravlje i u poeziju.